Dobrodošli, dakle, veštačka inteligencija je tu, stigla je u učionice i postavlja se pitanje, jel da? Da li je ovo kraj kritičkog razmišljanja kakvog znamo ili je možda početak jedne potpuno nove ere učenja? Danas ćemo istražiti baš to, kako da AI pretvorimo u moćnog saveznika i to kroz jedan ključni koncept. Koncept intelektualne odgovornosti. Evo je, suština dileme pred kojom se svi nalazimo. Hoće li veštačka inteligencija postati partner za razmišljanje, onaj koji nas podstiče da idemo dublje, da budemo kreativniji, ili će pak biti samo lakši put, prečica koja nas ironično uči da uopšte ne razmišljamo? Odgovor na ovo pitanje, verujte mi, definiše sve što sledi. Prvi i najvažniji korak je, jedna fundamentalna promjena u glavi. Moramo da prestanemo da gledamo na AI kao na zamenu, kao na nešto što će da uradi posao umjesto nas. Umjesto toga, moramo da je prihvatimo kao partnera koji nam pomaže da mi sami uradimo bolji posao. To je ta ključna razlika. I evo ga srž cele priče. Ključ je u tome da se učenik postavi u poziciju intelektualne odgovornosti. Znate, nije poenta samo koristiti tehnologiju. Poenta je koristiti je na takav način da učenici ostanu glavni, da ostanu pokretači sopstvenog procesa učenja. A šta uopšte znači ta intelektualna odgovornost? Zvuči komplikovano, ali zapravo je prosto. Zamislite da je učenik vozač. Veštačka inteligencija je najbolji mogući navigator. Može da predloži put, da ukaže na prepreke, ali učenik je taj koji drži volan. Učenik donosi ključne odluke i na kraju krajeva on upravlja celim putovanjem. AI je alat, a ne vozač. U redu, teorija zvuči sjajno, ali kako sve to primeniti u praksi, u pravoj učionici? Sad prelazimo na konkretne praktične alati. Predstavit ćemo 3 vrlo jasne strategije za stvaranje ovog partnerstva. Dakle, imamo 3 moćne strategije koje se nadovezuju jedna na drugu. Gledajte na njih kao na set alata. Prvo, dvofazni zadaci, zatim aktivnosti kritike veštačke inteligencije i na kraju iterativno ko-kreiranje. Svaka ima svoju jedinstvenu i veoma važnu svrhu. Prva strategija i tako jednostavna, a opet izuzetno moćna. Funkcioniše ovako. U prvoj fazi učenik radi potpuno samostalno. Stvara neku početnu ideju, nacrt, rešenje, šta god. Tek u drugoj fazi u priču ulazi AI, kao partner za diskusiju, da tu ideju poboljša ili čak ospori. Ljudski napor, ljudska misao uvek dolazi na prvo mesto. Druga strategija potpuno okreće stvari naglavačke. Umjesto da učenik stvara nešto od nule, on postaje kritičar i urednik. Dobije gotova rešenje koje je generisala veštačka inteligencija i njegov zadatak je da ga analizira, da pronađe greške, slabosti i na kraju da ga unapredi. Ovo ga pretvara iz pasivnog korisnika u jednog vrlo aktivnog procenitelja. I treća strategija, iterativno ko-kreiranje. Ovo je kao jedan stalan dijalog. Kada AI da neki predlog, učenik ne može samo da klikne prihvati. Ne, on mora da objasni, da obrazloži zašto je taj predlog dobar ili zašto je loš. U tom obrazloženju je ključ. To ga tera da razmišlja o sopstvenom procesu razmišljanja. I ovdje vidimo te 2 potpuno različite filozofije, jednu pored druge. S jedne strane imamo AI kao zamenu. Učenik je pasivan. Jedini cilj je finalni proizvod, a kritičko razmišljanje, polako odumire. S druge strane imamo partnerstvo. Učenik je aktivan mislilac. Cilj je sam proces učenja, a sposobnost rezonovanja zapravo postaje jača. Razlika je ogromna. Ali hajde da budemo realni. Da bi bilo koja od ovih strategija zaista uspela, potreban nam je jedan čvrst temelj. Time prelazimo na treći i možda najvažniji deo. Zašto su jasne granice apsolutno neophodne? Bez njih, ceo ovaj koncept se, nažalost, ruši. I ovo zaista ne možemo dovoljno da naglasimo. Jasne granice su ključne. Učenici moraju da imaju kristalno jasno uputstvo o tome šta se od njih očekuje, gde AI sme da se koristi, a gde ne. Bez jasnih pravila igre, ona prečica će uvek delovati kao najprimamljivija opcija. A šta to u praksi znači postaviti jasne granice? Znači biti neverovatno specifičan. Naprimjer reći, prvu verziju eseja, sve ključne argumente i ideje morate razvijati potpuno sami. Tek nakon toga dozvoljeno je koristiti AI alat za proveru gramatike ili da dobijete predloge za bolji stil.
To je jasno, konkretno i ne ostavlja nimalo prostora za bilo kakvu dilemu. I dobro, kada spojimo sve ove elemente, tu promenu u razmišljanju, praktične strategije i čvrste jasne granice, šta dobijamo kao krajnji rezultat? Dobijamo ono čemu svi težimo, učenika koji je zaista spreman za budućnost. Ajde da pogledamo koje su to ključne, dugoročne koristi. Ovaj promišljeni pristup donosi 3 ogromne koristi. I ne govorimo samo o veštinama za polaganje ispita, ne. Ovo su temelji za uspešan život i rad u svetu koji se, hteli mi to ili ne, neprestano menja pod uticajem tehnologije. Dakle, šta dobijamo? Prvo, čuvamo autonomiju učenika, onaj neprocenjivi osjećaj vlasništva nad sopstvenim znanjem. Drugo, jačamo metakogniciju, odnosno sposobnost da razmišljaju o tome kako razmišljaju. I treće, što je možda i najvažnije od svega, gradimo naviku odgovorne upotrebe moćnih alata, a to je veština koja će im biti neprocenjiva do kraja života. I za sam kraj ostavljamo jedno pitanje za razmišljanje. Koje od ove 3 strategije, da li su to dvofazni zadaci, kritika, veštačke inteligencije ili ono iterativno ko-kreiranje, koja od njih ima najveći potencijal da stvarno transformiše učenje u svetu koji se menja pred našim očima? Odgovor možda nije isti za svakoga, ali sama potraga za njim, to je ono što je najvažnije.